I ova priča ovaj Medvedeva, dakle bezuslovna kapitulacija. I to je, to je to. Dakle, oni bi možda imali neku, neku vojsku za, oni bi možda imali neku vojsku za do, do maja, juna, najkasnije do, do, do nove godine, ali jednostavno nema novca, znate. Jednostavno nema novca, vidite sami da su Amerikanci sva rodili ruke. Ti 60 milijardi se više, redko se kada pominje. Europa je 50 milijardi, 4 godine će dati, sad su Amerikanci 300 milijona. Kad govorimo, rat u Ukrajini se davno pretvorio u milijone dolara, dakle mi govorimo o milijonima, govorimo o velikoj, velikoj praonici novca. Znamo da je dan rata 100 milijona, to je po ceni Zelenskog. Jedini koji je tu pošteno igrač je stvari Zelenski. Jer on, on što kaže, daću vam 100.000, 200.000, 300.000 ljudi na klanicu, on to i da. E sada, ovo, sada postoje drugi problemi. Za svoj novac, kažem, nemaju šta da kupe. Drugo, znate, i kad gledate, nijednom do sada, svi ti odgovori, kao što znate, ne znam, Dževlić će prekrenuti rat, Abramsić će prodavati, F-16 će prekrenuti, naš Wunderwaffe ne postoji. Ne znam, Dronović će preokrenuti rat. Ispostavio se da ne postoji to čudesno oružje. Ispostavio se da tih 31-2 zemlje, sa neki koliko oni imaju, milijardu i... Oni imaju 620 miliona ljudi i 1600 milijardi dolara budžeta vojnih, ne mogu da izađu na kraj sa zemljom koja je na početku rata ima 65 milijardi i sad ima 100. Znate, je sada vas kad dođe Macron, Scholz i Tusk, kad, e sad kad smo se mi dogovorili, ovo sad, ovo sve ostalo, ovo što je bilo, to je bilo greška, ali ovo je sad naš dogovor, to kad mi budemo napravili tu liniju, naravno, iza te linije, da se razumemo do kraja, iza te linije tvrđave Evrope, stoji strah Evropljana da Ukrajinci koji su izgubili rat, kojih nema, koji su krvavi, sakati, naoružani, ne pređu Evropu. Da ne zaposednu Varšavu, da ne zaposednu Berlin, da ne odu u Francusku, da ih ne vide tako jadne i bedne, da ih ne vide tako ogorčene i tako spremne da upravljaju dronovima i da budu kraljevi atentata, recimo. Da budu, na primjer, najbolji snajperisti. Zato se pravi taj tvrđava Evropa. Kako će biti? Do sada apsolutno nijedan plan Zapada nije ostvaren. Dakle, nijedan čudesan plan, nijedna strategija čudesna nije se ostvarila, a od Evropljana se traži i očekuje da veruju da će da ova hoće. Sada dolazimo tu do jedne činjenice koja je za Zapad porazna. Ljudi se ne informišu više glavnim kanalima. Mislim, jesu ovi bili u čar televiziji svugde i smejali se njih trojica i prekliče su bili opet, ne znam, Borelj je bio u Vašingtonu i rekao, sad bio do jula i to mi dobijam, ali to ljudi ne gledaju.